Imajući u vidu činjenicu da dobro izbalansirana hrana za ptice predstavlja najvažniji faktor održavanja njihovog dobrog zdravlja, mnogi proizvođači hrane su uspeli da stvore odgovarajuće mešavine upravo onih sastojaka koji su pticama neophodne. Zbog toga treba izbjegavati kućne improvizacije jer su moguće posledice veoma opasne. Velike egzotične ptice su veoma osetljive, tako da treba voditi računa o tome šta im dajemo da jedu. Ljudi vrlo često greše misleći da treba da jede ne znam koliko povrća, voća i onda zamenjuju neki jako bitan obrok koji nima mnogo zdraviji sa grožđem, sa ne daj Bože čokoladom, sa avokadom. To su sve znači namirnice koje su toksične i koje mogu da budu čak i pune pesticida. Ono što nije preporučljivo, naročito u današnje vreme, pošto je sve puno pesticida, onda da ne pričam da je sve i zagađeno, nažalost i postoje posledice i od bombardovanja i tako dalje, treba izbjegavati puno voća i povrća, naročito povrće i voće sumljivog porekla, i koje nije iz domaće, što se kaže, radinosti, zato što su ptice vrlo osetljive na iole malu količinu pesticida. Znači, čovjek jeste osetljiv, ali ne toliko, a ptice su izuzetno osetljive. Tako da, recimo, grožđe, kao kod ove ptice koje smo imali slučaj, koje je vlasnik ponudio grožđe iz dobre namere, je otrovana i to ima baš visok stadion trovanja. Dovoljno je, znači, da bude jedan ili dva zalogaja da se ptica otruje ukoliko je taj zalogaj pun pesticida. Ukoliko ipak želite da svom papagaju date sveže voće i povrće, dobro se raspitajte šta je toj rasi dozvoljeno. Potom u više voda dobro operite hranu i osušite je. Naravno, vašoj ptici dajte male količine ove hrane jer, kao što znate, svako preterivanje nije dobro. Ono što je bitno je brza intervencija kod ptica, zato što brzo može da se desi uginuće. Ptica ne sme da bude dugo bez hrane i ne sme da se ostavi da uđe u hipotermiju, zato što to može da bude pogubno. U roku od par sati može da ugine. Ono što je bitno kod ove ptice, pošto ima upalu voljke, jeste sprečiti povraćanje, sprečiti prolive, nadomestiti tečnost i krenuti sa antibiotskom terapijom, zato što opet imamo problem sa sekundarcima. Tako da smo kod ove ptice, znači, prvo prekinuli obroke sa semenkama, nabavili smo hranu za ručno hranjenje, to je specijalna hrana sa kojom se hrane ptići, mali, koji se ručno hrane. Znači, kreće se sa prehranjivanjem na usta, sa infuzijom, sa određenim antiemeticima da ptica prestane da povraća i antibiotskom terapijom. Uradi se obavezno analiza i stolice i na bakterije i na gljivice, da bi znali kako ćemo simptomatski da je rešimo i lečimo. Međutim, kod nje je, znači, ova intoksikacija bila jako uporna, trajala je čak 5 dana, što je vrlo uporno za ptice. Oni obično brzo odgovore na terapiju, pa čak posle jednog dana bude bolje. Ali uspjeli smo da pticu vratimo u normalu. Nažalost, ovih velikih ptica nisu samo pesticidi opasni za njihovo zdravlje. Upravo zbog toga je važno da se posavetujete sa veterinarom o adekvatnoj ishrani koja im je potrebna. Pored nekih drugih uslova, hrana je najvažniji faktor za dug i zdrav život. Ptice su inače po prirodi halapljive i one misle da ste vi, naročito kada su u pitanju ručno hranjene ptice, misle da ste vi njegova ili njena mama i oponašaju vas kao majmuni i hoće sve da jedu. Znači, uzet će i čokoladu, uzet će i avokadu, uzet će sve ono što ne treba, kakao, slatkiše, sarme, mislim, to je katastrofa za ptice, slanina, to ne sme ptica da jede. Znači, to je vrlo čest problem, kad mi dođe u ambulantu i kaže moja ptica jede, ne znam, sa mnom sarme, gulaš i tako dalje, to je jako pogubno i budite sigurni da ta ptica neće dugo živeti. Ptica nije čovek, zato zaboravite hranjenje vašeg pernatog prijatelja ostacima sa svog stola. Izbor odgovarajuće hrane je zaista impresivan i ukoliko se dobro informišete kod svog veterinara, sigurno ćete moći da svoje ptici omogućite prave i zdrave obroke.